sa nama zaista velika čast u studiju, a preko veze naša Jovana, u studiju Srđan Zelenbaba, ali svima poznati kao naš Zele. Zele, dobro jutro. Dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledalcima. Evo, nismo se odavno ovako rano družili, ovako rano. Vreme je. Jeste, jeste, ali s obzirom na to da znam da se Happy televizija gleda 24 sata dnevno, onako u fulu, tako da ne čudi me i da u ovom trenutku je, što ti isto pominješ, dobra gledanost i da je zaista, da je mnogo ljudi uz nas trenutno. Nećemo forsirati tu gledanost, kažu, nećemo se sami hvaliti. Jeste, da, da, da. Ali rezultati pokazuju da zaista smo gledani. Ja juče kada sam dobila podatak u jednom momentu da smo imali gledanost od 35.000. Kako se to, jesu to predajnici? Jeste, to su zapravo, zavisi sad na šta se konkretno gleda. Da, tako da zaista, u jednom momentu ja kažem, jo Bože, ja sam mislila, mene gleda tipa nekoliko stotina ljudi. I onda nekad nemam ni predstavu, smo mi na nacionalnoj frekvenciji. Jeste, ali da ti kažem nešto, jako je inače velika gledanost, a i čitanost, zavisi da li je portal ili nešto, kada se priča o estradi, o showbizu, nekako showbiz je uvek interesantan. Kako ne? I ljudi to vole i vole da onako čačnemo, da vidimo šta se to dešava u životima poznatih i ostalo. Prosto pričam i sa kolegama, to nikako da dosadi. Svih ovih godina rekao, nikako da dosadi. Da kažu više, dajte nam nešto drugo, ne možemo više ovo. Zele, ali to je ta psihologija koliko zapravo ljudi vole da uđu u nečije kuće, da vide tu privatnost. I zapravo, ja mislim da je gledanost televizije takva. U ovom jutru i oni koji nas vole i koji nas ne vole znaju da će sada nas uključiti i da nas gledaju. I onda je to ta konekcija i sa gledaocima. Ne, što ti kažeš, neko se možda neće ni složiti sa našim stavovima i možda mišljenjem i to. Ali će slušati i gledati. Šta sad ova ima da kaže, daj da čujem, kao nervira me ovaj novinar, ali sad ću ja da vidim to. Da. A Zele, boga mi, kada govorimo o tebi, ima onih koji te obožavaju, kao ja, kao koleginica. Hvala ti puno. I moja baka, deka i ostali. Ali ono što mogu reći... Sve me baki i deke vole. Jel jeste? E, onda znači da je pravo, Zele. Jeste. Ja kažem, mene isto malo zezve, pošto imam te obožavaoce televizijske, najviše su to penzioneri. I ja kažem, nemojte mi penzionere. Pa meni Milina otići na Kažu, deca su kao najiskrenija, znaš, ono kad ti dotrče, kad te zagrle, kad je to sve, ali ja jako volim naše starije ljude i penzionere, zato što su oni uvek realni u televiziju, su oni tačno znaju šta, kako, ko, šta priča. Surovi su. Deca umeju i na osmeh da šarmantno budu penzionere, zato što penzioneri mahom su to ljudi koji su, znači, do te penzije došli radom. Ili je to bilo, ako govorimo, fizički rad, ili s druge strane bio rad koji iziskivao neku mentalnu, da kažem, spremnost. I zaslužuju sada da uživaju. I zaslužuju i onda imaju velike kriterijume. Jeste, bravo, bravo. Oni neće gledati svašta. I ja negde, kada sam, da kažem, dobila format ranog jutra od pola pet, napominja se da ćemo krenemo od pola četiri. Jer gledanost je super, kao možda, pa eto, u nekom momentu možda se i krene. Pa možda je neki noćni program, ko zna. Nije loše. Da kažem, Zele, kad dođemo iz kafane i dobijemo najnovije vesti iz estrade u pola četiri rano jutro. Rano jutro. Gde ćeš bolje? Gde ćeš bolje? Onako kao u spavanku posle. Da te pripremimo za spavanje posle kafane. Ja ti kažem, Zele. Jovana je otvorila temu, opet ćemo ju uključiti. Ona je napomenula ove razvode. Moje pitanje je bilo vrlo jasno. Gde je ta granica kodeksa novinarskog kada govorimo o razvodima, kada izveštavamo o razvodima? I za tebe je koliko godina karijere u estradi i baš za jednog od najboljih i najpoznatijih i najcenjenijih novinara? Mnogo ti hvala. Ali to je tako, Zele. Zele, nećemo... Ostide ću se, nemoj mi više hvaliti, molim te znači. Zele, ja ne hvalim, ja volim činjenično. Znači, kada... Evo, ja sam morala prezime da pročitam kao Zelenbaba, ali Zele. Zele, da. Zele, sećaš se kada sam te ja prvi put videla? Jeste. To je bilo obožavanje. Jeste. Hvala ti. Divna si. Gde je granica? Pa, čini mi se da su se granice poremetile nekako ili ih uopšte i nema u današnje vreme. Dakle, sve je senzacionalnost i sve je tu sad jurnjava za šerom, za klikom i tako dalje. Donekle smo možda i mi novinari krivi, donekle su možda krivi i ljudi koji konzumiraju takav sadržaj, jer oni žele još, ti im daješ još više i onda prosto se sve to poremetilo. To ti je kao i sa Eurosongom, videla si, nekad smo samo slušali muziku. I to ćemo prokomentarisati. Da, nekad smo samo slušali muziku, a sad vidiš i sama ti scenski nastupi, dokle je to otišlo i kako to sve funkcioniše. Što se tiče samih razvoda, ne znam da li je Joka, naša draga koleginica, pomenula, juče smo saznali da se Ivica Ilijev posle 20 godina bivši fudbaler razveo. Je li moguće? Da, posle 20 godina braka i on se... 20 godina braka? Čekajte, koliko su Haris i Melina bili? Uf, sad ćeš me ubiti tačno, znači sad sam zaboravio, ali isto preko 20 godina, ali i Dragana i Toni tako 24 godine, čini mi se isto. A Dženan? Dženan je isto dugo bio u braku, da, 25, tako nešto otprilike.
Puno razvoda. Puno razvoda. Evo, Ivo, i ocu ćemo, jel možemo i ocu u tripleks ili moramo sačekati kolegije? Kakva je situacija? Sad ćemo da vidimo da li se Joka razbudila. Ajde, ajde, da li da je pitamo, je li ona znala ovo za futbalera koliko je upućena? Ajde, evo, Joco, da li si nas slušala ili da ponovimo pitanje? Ne morate. Ne znam da li me čujete. Čujemo te i vidimo te, lepa je, Zele, vidi. Da li nas čujete futbalera, nisam čula, a prvo moram da pozdravim Zeleta, jedno ovako srculence da mu pozdravim. Evo i studija, Zele, evo, ko ćemo... I mi šaljemo isto srculence. Nijedan čula, ali vidiš kako je to interesantno. Svi su preko 20 godina. Da, došlo izgleda do prezasićenja. Zele, ne znam da li si gledao, nisi gledao jer si dolazio. Da. Ja sam krenula s tim da prokomentarišemo te razvode i sad prezime i rekao, jo Bože, da li pogreših prezime? I ona je sada javno progovorila o tome i da se ona razvela, Jovana. Jovana? Jovana se razvela posle 9 godina. Stvarno, kao TV nisam lice. Znao. Da. Zele, je li moguće ti ne, nešto? Ne, nisam znao ovo je sad za mene, ono... Ja te nisam o tome ni pričala. Nego, da. Kad je već tema, znaš, to, a samim tim... Svaka čast na hrabrosti, hrabrosti. Idealna je za ovu temu, znači idealna. Zele, kako si rekao, kako beše ime futbalera? Ivica Ilijev. Ivica, je li ti poznato? Da, nisam znala za njega. Ne, veruj mi, ja sam se iznenadila. Baš sam se iznenadila kad je Zele rekao, Jovana, šta misliš, evo, kada govorimo o ovim razvodima, Zele isto sad napomenuo i ta granica i koliko zapravo prelazimo tu granicu. Negde šta mislite? Odakle krenuti? Hoćeš ti, Joko, ili ja? Pa znaš kako, slažem se sa mišljenjem Zeleta, to što kaže da je sada nekako publici mnogo teško prići, u smislu stalno traže još, stalno traže više. I sad ja, ne znam, napisat ću neku vest, Nataša Bekvalac obukla je to i to, razumeš, lupom sada. Dobra. Ali neće to biti interesantno više. Sad mora da bude šlapljiva, mora da postoji neki problem, mora da se nešto dešava. Pa znaš koliko puta ljudi mene na ulici koji znaju šta radim, prijatelji, poznanici, pitaju, ajde ispričaj nam malo, daj nam malo mesa. Da. Jeste. Ne, pa znaš šta, nekako... Meni su dosta zamerali pojedini u poslednje vreme ovo kada smo tek saznali da su se Dragana i Toni razveli, Haris i Melina i to. Kao, pa šta sad morate, ne znam, svaku ličnost da pitate i ostalo. Međutim, malo i čar u svemu tome je bilo i to što su i estradnjaci onako reagovali drugačije. Dobro. Pošto je nekako to sve odjeknulo i čini mi se su i Haris i Dragana dobili na jako, još većoj popularnosti, dakle, na jako velikoj popularnosti. Pojedinima je čak bilo... Je to moguće, Zele? Da, zaista jeste. Se to desi. Pa digao se hype, prosto, razumeš? I onda to automatski je, ono, mislim, ružna tema, ali što da radimo kad je tako. I onda bilo je i na estradi ljudi koji su onako malo i osetila se doza sujete, da su onako krivo im je bilo što sad njih dvoje imaju toliko vesti u medijima o njima, zastupljeni su više i to, dakle, vrlo je moglo da se to provali kod pojedinih, tako da je, kako bih ti rekao, to očigledno bilo i nekima onako smetnja, ali što da radimo kada ljudi vole da čuju, da vide i mi samo radimo ono što narod hoće. Dakle, nije sad da mi nešto namećemo i da mi nešto, nego vidimo da se, brate mili, čita, da se gleda i onda očigledno je to nešto što ljude u tom trenutku interesuje. Zele, a šta našu publiku u ovom trenutku najviše interesuje? Joco, je li ti imaš predstavu? Kako, samo još jednom postavi pitanje. Šta najviše u ovom trenutku interesuje kada govorimo o estradi našu publiku? Pa da uđu u tuđe život. Znaš kako, ja mislim da ovako, u ovom trenutku, evo sad je, na primjer, isto... E, ali ona je Zele toliko britka. Jeste, da, po kratkom onako. Nju ugostiti, to je maš sa dve oči. Ja sam imala probleme na estradi. Zato što ljudi... zadršku, nekako isto ću razgovarati sa tobom i isto ću da razgovaram sa nekim koga prvi put vidim, jer prosto kažem ono što mislim. Da. I prije što sam upadala tako u problemčiće, zna Zele, zato što na kjeca pitam to što me zanima. Ne, uvek nas taj, da kažem, jezik košta u ovom poslu. Jeste, i zaista... Izvini što te prekidam. Ne, ne. U ovom trenutku, u ovo vreme, danas i to... Šta god da kažeš, nekome neće odgovarati. Jeste, bravo, dakle, Zele. Dakle, da si najrealniji, da si onako iznao svoj stav, to opet će se naći neko će šta bre lupaš i to. Jel ti znaš onu narodnu priču? Ja mislim da je to u 4. osnovne, da se radi sa magarcem i čovekom.
Znaš tu priču? Podsjeti me, poznato mi je nešto. Pa imaš 4 slike i na prvoj slici čovjek stoji sa magarcem, hoda. Narod, vidi budale, ima magarca, on šeta peške. A, sećam se, da. Druga slika nosi magarca, on kaže, vidi budale, nosi svog magarca. Treća slika, on jaše magarca. Oni kaže, kako ga mu nije žao, jadna životinja. I onda sve to kada čovjek sagleda, uvek će govoriti. Pa, evo da ti kažem nešto. Ja kažem, kad god mi je teško, kad čujem neke priče, ja kažem, psi laju. Karavani tačno. Prolaze. Pa evo, dotakli smo se malo pre i Novaka Đokovića u vestima i to. Dakle, i kad je on u pitanju, za njega ništa loše ne možeš da kažeš. Dečko jeste, je jeste. Toliko uspešan, toliko divan, vaspitan, predstavio našu zemlju na najbolji mogući način, ali uvek se nađe i bilo pojedinac... i za ishranu. On jeste, će, inače, evo premijerno i za našu publiku, našeg najboljeg tenisera sveta. Eto, želao sam da to ide polako, očekujemo. Ne možete da je ništa polako. U letnjem periodu najbolji tenisar sveta. U ranom jutru. Prvobitno pre toga bit će supruga Jelena i fondacija Novak Đoković, koja je zaista u posljednjem periodu neverovatne rezultate ostvarila. Milica Škaro, koja je trenutno od Niša do Njujorka, nekadašnja PR-ka fondacije. Tako da, eto, imat ćemo priliku i da čujemo od njega. Zele, možeš i tada doći da ga pitamo, da razmotrimo šta je to. Hoću, ja sam sa Novakom dosta puta sređivao. Da je naša nacija se uhvatila toliko za ishranu Novaka Đokovića u momentu kada ti kažeš, on je zaista predstavio Srbiju na najbolji mogući način. Ma kakvi, o njemu ne možeš ništa loše da kažeš. Ali pogotovo i kada izgubi. Uvek se desi neki komentar gde vidim ili čujem kao, to mu je ili do ishrane, ili do ovoga, ili do ima pusti. Čoče, pa nemaš čovjek stalno ni da pobeđuje. Mora nekad i onda izgubi to, ali definitivno nije zaslužio da se bilo šta loše kaže, jer je stvarno dečko na mestu i svaka mu čast i želimo mu naravno još više uspeha. Da vidimo, ja sam ovdje navela, našoj publici sam obećala, Melina Džinović, da li se zna uzrok razvoda, samo da kažemo? Ne, sa njene strane još uvijek ne, ona se nije oglašavala, neće ni da se oglašava, pokušavali smo da dođemo do nje, ali ono vešto izbjegava medije i ne želi da komentariše. Za sada, što se tiče Harisa, neke informacije koje imamo, malo nam se zaljubiška Haris izgleda u posljednje vrijeme, da, pa čujemo mi tu, motaju se oko njega neke. Je moguće, rekao je da nikada više poverenja neće dati nikome. Pa slušaj, to nikad ne reci nikad. Evo, ja sam se pre nekoliko dana video i sa Kajom Ostojić, pevačicom, koja je... Jel se Kaja razvela, beše? Jeste, ali se Kaja i verila. Ponovo? Da, i spremna je ponovo za udaju. A mi smo pa pre možda jednu godinu dana otprilike radili intervju i ja sam baš pričao sa njom na tu temu i kažem, rekao, hoćeš li se ponovo udaju? Ona kao, pa ne verujem, pa nema šanse ponovo. Međutim, eto, uvek se pojavi neki muškarac koji je veliki zavodnik, pa je uspeo čak i tako čeličnu lady da osvoji. Šta mene čeka? Još se nisam prvi put udala, ali boga mi, a? Boga mi, slušaj, samo da sljedeći put da pozoveš nekog astrologa ili numerologa pa da vidimo mi te brojke i to kako izvezde šta kažu. Ne, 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 to radi drugi koleginice na drugim televizijama. Ja ću ipak verovati u onu Božju volju. U sudbinu. Ovoga jutra sa nama u gostima, pored našeg Zeleta, Jovane, koja ne znam da li je još uvek na vezi, ali s Jovanom smo već prešli skoro sve teme. Ovoga jutra, Joco, imamo u studiju i Bojanu Nikolić. Evo i Jovana nam je tu. Bojana, dobro nam došlo. Dobro jutro, bolje vas našli. Ja sam čitavo jutro najavljivala. Hvala. I ja kažem, jedna od naših najboljih pevačica, sinonim za tradicionalnu etno muziku, pored Bilje Krstić, jedno mlado, novo lice, jedna nova energija, nova tehnika, tehnika pevanja, nešto posve novo. Za početak, hoćemo li nešto kratko? I pala mi je na ideju jedna ideja na pamet, ali ne znam je li to moguće. Šta misliš o ovoj Ramondi? Ramonda, evo navijamo večeras za Teodoru. Jel može jedan deo, ne može? Jel ne pevaš taj? Ovako. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. Pa ta lila haljina izgleda da priziva nešto lepo. Pa da, da, tako je. Haljinicu boje lila, ti si draga nosila. Čiji behoše stihovi. Ramonda, velike očekivanja. Ja pokušavam ovih dana da sebe ispratim. Vidim da nije. Joco, jesi nam tu? Tu sam. Tu si nam. Vidi nam Bojanu kako nam je lepa. I da li si ti čula ovo? Bojana, dobro dakle. Joj, ništa, tu smo svi. Hvala je Bogu. Kakva, evo ja neću mnogo da pričam. Vi ste tu. Šta očekujete? Bojana, vi ćete mi doći ponovo gdje ćemo raditi vašu karijeru do sada, novu pesmu, sve što sledi. Ovog jutra ipak neka bude Eurovizija u fokusu i vi kao neko iz muzike da prokomentarite. Je li to u redu, ne zamerate? Naravno, u potpunosti se slažem. Šta mislite? Kakva su očekivanja? Večeras je finale.
Da, pa jedan od favorita je predstavnik Hrvatske i stvarno vidim da je njegova pesma jedna od možda najgledanije. Bebila Zanja. Kako ide malo? Pa Rim Digi Dam Dam, tako otprilike nešto komercijalno je jako. Pa komercijalno je, to je neki rock, hard rock i onako vrlo je dinamično i peva na engleskom jeziku. Iako sam baš ove godine primetila da dosta pevača izvodi na svom maternjem jeziku pesme. Što je stvarno jako lepo da se vidi ta neka razlika i kulture jezika, za razliku od prethodnih godina gde su uglavnom pevale više pesme na engleskom jeziku, tako da ovo mi je baš lepo. Jeste, ali znate šta? Mene je jako lepo kako je kako je Hrvatska njega podržala. Ne znam da li ste vidjeli sve one snimke. Ja nisam ispratila iskreno. Da, znači to je nevjerovatno, cijela država onako ga podržava i bukvalno su se, ne znam, i igraju tu koreografiju. Čak su i policajci onako snimili kako igraju to. Ne znam, ono baš je otišlo to kod njih predaleko. Viralno i... I viralno zapravo, da. Tako da, ali vidi, ono što je interesantno jeste da, čini mi se da ove godine su samo tri balade, među kojima i naša Ramonda, tako da je i to na neki način velika prednost za našu Teodoru. A s druge strane, po kladionicama naglo je skočio Izrael. Sad sam htjela da kažem, ja sam gledala, mene su svi zvali da vidimo da to obradimo i sa strane teologije da nekog ugostim. Tu je udar sa svih strana. Iskreno, gledajući Izrael, ne znam koliko je publika, obradit ćemo tu temu. To je poznato da je političko takmičenje, da. Negde udar možda i na stranu religije i na stranu rušenja i tabua i svega. Meni je bilo previše. Pa nije, to je Irska. Misliš generalno sve, da. Pa, znaš šta, ja... Evo, ćete vi, Bojana... Nije, slobodno. Ja ne znam šta da ti kažem. Dakle, ljudi osuđuju, kažu da je to satanizacija, demonizacija i tako dalje, da tu svega i svačega ima. Jeste možda za neke naše... Za neke naše pravila i ostalo, ono, otišlo možda to predaleko, ali... Za svet je to show. Oni to gledaju kao show. I ako mi odemo u bioskop da gledamo horror film, što nam je onda strašno da pogledamo Irsku, koja je kao veštica. Ako odemo da gledamo predstavu nekog gde se pojavljuje neka veštica i to, onda nam je kao ovo strašno. Ne znam, ja sam čuo da su oni tamo vrlo onako pozitivno reagovali na Irsku i da su ono bukvalno i malo i umirali od smeha i kao oduševljeni kako je to kostimirano, kako je urađeno, kako to. Tako da ne znam da li mi možda preterujemo u tom nekom, kako da kažem, u tim nekim osudama i da li smo mi navikli da samo vidimo pevača kako stoji obučen, peva i to je to, ne znam, ali u svakom slučaju... Mislite, Zele, da možda su, da smo mi previše tradicionalni? Jesmo, mi smo tradicionalni, definitivno. Iako su i kod nas malo granice pomerene, znaš, i to, i otišli smo i mi malo previše i u nenormalnost i golotinju i tako dalje, ali opet nekako nismo ovo imali do sada, da vidimo tako kao Irsku, na primjer. Što se tiče naše Ramonde... A mi kao nacija, kao Srbi, kako to posmatraš? Pa ja mislim da su ljudi šokirani Irskom. Većina. Ne svi, ali većina. Šokirani su i mislim da nemaju baš neko lepo mišljenje o Eurosongu i o svemu. Ali ja mislim, trebalo bi da ljudi to nekako gledaju kao... Da gledaju to s neke pozitivne strane možda, kao show, kao neki show, spektakl, da ne osuđujemo previše. Nešto smo mnogo postali hejteri. Jao, Zele, znači, mnogo smo postali hejteri. Ja sam počela da hejtujem to što svi hejtuju sve. Da. Ja kažem, u ovom društvu toliko lepih stvari, čoveče, lepih žena, lepih muškaraca, lepih knjiga, pozorišta, putovanja. Mi samo fokus na negativ. Da, složit ću se sa Zeletom da Eurovizija jeste zaista jedan spektakl i jedan šou i definitivno oni svaki godine čini mi se da pomeraju te granice i za Euroviziju i važi da što nešto da treba da ima što veći skandal. Mi nismo imali skandal. Evo publika gleda sada, znači nastup naše Teodore. Ne, uopšte. Ne, ovo je svetski. Ovo je svetski bilo od Teodore. Ne mora uvek da bude igrača i plesača na sceni. Ona je sama bila dovoljna. Njena energija, njena... Ja moram da kažem da sam ja baš onako srećan zato što je Teodora bila meni favorit. Kada je bila... Ja ne! Iako, pazite ti kažem, iako je Konstrakta i Zorija i Zejna... Evo nam je i Oca nam se uspavala. Svi su bili super. Pa nisam se uspavala, nego ne znam kad smijem da uskočim. Ne, tu si ti uvek da te čujemo kako je tvoje mišljenje i šta misliš, da li Ramonda ima šansu. Mislim da je Srbija baš pokazala to da je manje više. Nekako smo ostali dosledni našem stilu. Zaista već godinama idemo i nastupamo na Eurosongu i mislim da je Teodora baš onako opravdala
svoj odlazak tamo. Naravno da cela Srbija navija za nju, mislim, to nema pogovora. Ali da stvarno sada na ovom ovogodišnjem Eurosongu ima, što kažu, od Nirvane do Silvane, ima. Znači, ima svega i svačega. Kad krene i oca. Da, sam pročitala negde na nekom portalu i sada se slažem sa tim. Zaista, morala sam da izgovorim tu rečenicu. Ništa, Joco. Neka bude tako, od Silvane do Nirvane, mi se vidimo nekim lepim povodom, upravo kreću nam vesti, a hoćemo li jedan mali, nekih 15 sekundi molitve, onda da završimo sa Ramondom, pa nek lepom energijom krenemo i molitvom da večeras prođe sve kako treba. Od Marije Žifović. Kako baš ide? Da, molitva. Molitva. Kao žar na mojim usnama je molitva. Zele, hoćemo zajedno. Nesto reči samo ime tvoje i nebo zna, baš kao ja. Koliko puta sam ponovila, to nebo zna, baš kao ja. Da je ime tvoje moja jedina molitva. I Ramonda, Ramonda, neka bude za kraj. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. I srećno te, Dori, večeras. Srećno, ovim... Iže se iz pepela jedna Lila Ramonda. Ako ćemo da srećno za te, Adoro. Sve energija. Mi smo ovoga jutra poslali jednu prelepu energiju iz studija. Ja ne znam je li to slučajnost, ta Lila Haljina. Da, tu smo, podrška te, Dori. Ali neka ta energija ostane. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vama, naravno. Mislim da smo na jedan najljepši mogući način na neki i prome komentarisali, izneli negativne stavke. S druge strane, poželeli Teodori mnogo sreće. Jovani, velika podrška. Jovana, hvala ti. Nadam se da decu nismo probudili. Šaljamo ti puno ljubavi iz studija. I čujemo se i dolaziš nam nekom novom. Gledalci neka gledaju pa da vide zašto. Ćao, Joco. Gosti, hvala vam još jedan. Bilo mi je zadovoljstvo. Zaista veliko zadovoljstvo i hvala vam što ste ustali pre 4 zbog nas i zbog Ramonde i Eurovizije. Možda neki nismo ni legli, ko zna. Ko zna, neka ostane. Možda smo samo produžili ovam.